upravo tako se zove propoved o kojoj želim da razmišljamo. Koja knjiga iz biblijskog kanona je zapisana posljednja, hronološki, vremenski? Jovanovo evanđelje. Sve je bilo napisano. Jovanovo evanđelje nastaje kada se Jovan vraća sa Patmosa i, koliko sam ja učio i shvatio, kada shvata da u crkvi postoji problem sa gnosticizmom i sa naukom koja nije ispravna. I Jovanovo evanđelje nastaje negde oko 100. godine, zato i nije sinoptičko, nije u sličnosti sa Matej, Markom i Jovan u onom smislu u kom su ona. Naravno, ista je tema i govori se o Isusu Hristu. I ono što je meni zanimljivo kod Jovanovog evanđelja, ono ukratko prolazi događaj iz Isusovog života i odmah se fokusira na posljednje događaje. Akcenat Jovanovog evanđelja su posljednji događaj, patnja Isusa Hrista i kroz što je on prošao, vaskrsenje, nalog, tako da je Jovanovo evanđelje drugačije od sinoptičkih evanđelja. Ono što je zanimljivo u vezi Jovanovog evanđelja, da je ono donekle i doktrinarno. Jovanu je bitno da mi shvatimo da je Isus Bog koji je došao u telu. I prvi stih, u početku beše reč i reč beše Boga i Bog je ta reč. I reč se utelovila i vide smo slavu njegovu. To za mene. Hvala. Trebaće. Tako da je meni Jovanovo evanđelje baš značajno onako više od svih ostalih evanđelja. Akcenat je na tome da je Isus Bog u telu i da je on umro za naše grehe. Ja danas želim da govorim o tim posljednjim događajima, jednom segmentu posljednjih događaja iz Jovanovog evanđelja, a to je neki vrhunac svih događaja u Isusovom životu, Golgota i deo pre Golgote. To su poglavlja iz Jovanovog evanđelja 13, 14, 15, 16, 17. Naravno, nećemo sve, samo neke segmente iz tog dela. Isus je sa svojim učenicima upravo imao večeru gospodnju. On to nije tada zvao večera gospodnja, oni su večerali, ali im je govorio o simbolima koji su se upravo desili prilikom te večeri, o hlebu koji su jeli, o telu koje će se lomiti za učenike i za sve nas, o vinu koje su pili, o krvi koja će se proliti za pokrivanje naših greha. I upravo posle tog događaja, posle tog zalogaja, Juda, biblijski izveštaj kaže da je Sotona ušao u njega i Juda dolazi na odluku da će izdati Hrista. Možda nam je prva asocijacija sa Judom da je on bio materijalista i pohlepan na novac i da je on zbog tih nekih para odlučio da izda Isusa. Ja mislim, možda grešim i ispravite me kasnije u razgovoru, čini mi se da je Juda želeo da Isusa ubrza u smeru u kome je Juda smatrao da Isus treba da ide. A to je da se ustoliči da bude car. Jer on je video Isusa da ima moć i silu i smatrao je, tako razumem, da kada ga budu uhvatili, on će se osloboditi, pokazat će ko je on, da je on car, da će učenici biti ministri i da će to svoje carstvo ovde na zemlji pokrenuti. Ono što Juda nije shvatao i što učenici nisu shvatali jeste da je Hristova misija da strada. Ne da bude car ovde na zemlji, nego da bude jagnje koje će dati život za grehe čovečanstva. I izveštaj nam kaže da, odatle ćemo negde krenuti, Jovanovo evanđelje 13. stih kaže, kada je Juda uzeo zalogaj, uzevši zalogaj 30. stih, kaže, uzevši zalogaj, odmah izađe, a beše noć. I ovo je neka atmosfera te večeri. Tama. Tama, Jovanovo evanđelje 13.30. Tama u Judinom srcu, tama koja se nadvija nad Isusom Hristom i nad učenicima. Mene fascinira, dalje kada čitamo, Isus znajući u susret čemu ide, on kaže da je to trenutak i da događaji koji slede su tu da proslave nebeskog oca. Kad on izađe, Isus reče, sad se proslavi sin čoveči i Bog se proslavi u njemu. Ako se Bog proslavi u njemu i Bog će njega proslaviti u sebi i odmah će ga proslaviti. Isus je od malena, ceo svoj život i ovde, pogotovo u ovom trenutku, znao koja je uloga i svrha njegovog življenja. Koji je njegov cilj življenja.
Što me još više fascinira, on je u 13. godini shvatio razlog svog postojanja. Ne znam, kad vratite unazad film, gde ste bili sa 13 godina? Gde sam ja bio sa 13 godina? Kako sam razmišljao? Isus sa 13 godina shvata, gledajući u hramu žrtve koje se prinose, da će on biti to jagnje koje će dati život za grehe celog sveta. I od tada, pa ceo svoj život i sada u poslednjim događajima, on preuzima tu ulogu da bi proslavio svog nebeskog oca. Živeo je život, došao na ovu zemlju da bi proslavio svog nebeskog oca i sada on se raduje događajima koji dolaze. Zato što će upravo oni proslaviti nebeskog oca. Zašto mi živimo? Da li živimo život samo da ga proživimo, lelujajući, planiramo, postižemo? Šta će ostati iza nas kada se završi ova borba? Šta će se reći za Nikolu? Bio je nešto, postigo je nešto, uradio je nešto, ali za Božje delo, za Božje carstvo nije baš imao vremena. Nije stigao. Imao je neke stvari koje mora da završi ovde na zemlji. Da li će se to reći za... Možda će si... Ja ne bih voleo da taj izveštaj stoji iza mog imena. Mislim da ono što ostaje iza nas, ono što smo radili za Boga. Ovo što živimo ovde je normalno, ne kažem da treba da živimo nenormalno i fanatično, ali šta učinimo za slavu nebeskog Oca, to ostaje zapisano u večnosti. Grci su maštali o tome da svoje ime upišu u istoriju i da u večnosti se njihovo ime spominje. Nama se ta prilika pruža pod uslovom da proslavljamo nebeskog Oca. Ne znam da li ste znali, meni je to bilo otkrivenje. U temeljima zlatnog, nije zlatni Jerusalim, to mi onako po navici kažemo zlatan, jesu ulice zlatne, a on je od dragog kamenja i od bisera i od svih materijala. U temeljima novog Jerusalima, znate šta piše? Šta stoji u temeljima novog Jerusalima? Zapisano. Imena apostola. Petar, Jakov, Jovan. Ima 12 temelja, to su različiti dragi kamenovi, i ima 12 imena zapisane u tim temeljima. Po meni je to fenomenalno. Ja mislim da Petar nije ni imao predstavu da će mu se ime upisati u temelju Novog Jerusalima i da će to ostati kroz večnost. Vrata Novog Jerusalima, na njima pišu imena patrijarha. Ona su od bisera, sva vrata su od bisera i pišu imena patrijarha, onih koji su radili na slavu Boga. I želeo bih da razmišljamo o tome šta planiramo sa svojim životom. Da li da se samo završi, kako god da prođe, samo da ja uđem u carstvo, da se prevalim preko kapije i da kažem sad je sve prošlo, ili želimo da ostavimo neki trag iza sebe. Isus je od 13. godine znao razlog zašto je poslat ovde na zemlju. Koji je razlog zašto sam ja ovde na zemlji? Trebalo bi da svrha i cilj moga života bude da proslavim nebeskog Oca, da živim život koji će biti na slavu nebeskom Ocu. I naravno, Bog će za nas imati neke specifične zadatke koje samo mi možemo da obavimo, i ako ih obavimo, kada budemo došli gore na nebo, ja verujem da će oni biti zapisani u večnosti. Ono što je za učenike, za majku i za Isusovu majku i oca bila najveća tuga, za Isusa je bio razlog njegovog dolaska na ovu zemlju, da da svoj život, da umre za grehe čovečanstva i da proslavi svog nebeskog oca. I od tada on polako počinje da ih priprema za to, za taj rastanak koji će se uskoro desiti. I on im kaže, u 33. stihu kaže, dečice, više im se ne obraća sa sluge, sa braćo, nego kao svojoj deci. Im kaže, dečice, sinovi moji, još sam malo vremena s vama, tražit ćete me i kao što rekoh Judejcima, kude ja idem, vi ne možete doći za mnom. Verujem da je u umu učenika u ovom trenutku počela da se razvija nelagodnost, strah, zebnja. Šta sad to znači? Ja idem i vi ne možete sa mnom. 3,5 godine, oni su svo vreme bili zajedno i za razliku od ostalih učitelja, oni su vreme provodili zajedno, spavali zajedno, jeli zajedno,
tu, znate, kao i u srednjoj školi, i u osnovnoj školi, i u vojsci, ili bilo gde da provodite vreme s ljudima, tu se povežete mnogo blisko. I sada im njihov učitelj i Gospod kaže, ja idem i vi ne možete za mnom. Šta sad to znači? I on odlazi i polako počinje da ih priprema za taj rastanak. Meni se sviđa citat iz Čežnje vekova, kaže, znao je da će ih neprijatelj napadati, a Sotonina veština je najuspešnija kod onih koji su pritisnuti teškoćama. I želi da njihov fokus preusmeri sa svih teškoća koje će se uskoro desiti na sigurnost koju im Bog nudi. Brigu i staranje koje mogu da imaju u Bogu. I još jednom, znao je da će ih neprijatelj napadati, a Sotonina veština je najuspešnija kod onih koji su pritisnuti teškoćama. Šta može da utiče na to da se ohladimo u odnosu na Boga? Postoje možda mnogi različiti odgovori i različiti stihovi. Meni je stih iz Luke 21.34 na umu kada razmišljam o tome, kaže, čuvajte se da kako vaša srca ne otežaju žderanjem i pijanstvom, to je neki hedonizam, čulnost, telesnost, uživanje u raznim užicima ovoga sveta. Kaže Isus, čuvajte se od toga, to može da utiče da vam srca otežaju. Druga stvar koja može da utiče da nam srca otežaju, brige ovoga sveta. Brige ovoga sveta. Šta Isus kaže, šta je lek za brige ovoga sveta? Ne brinite se. I onda nabraja zašto sve da se ne brinemo. Nemoj da se brineš ni za šta ćeš da obučeš, ni šta ćeš da jedeš, ni ništa nemoj da se brineš. Kaže, brinite se za carstvo Božje i pravdu njegovu. To je ono čemu mi treba da brinemo. Kako da unapredim carstvo Božje dok sam ovde na zemlji, dok živim ovaj kratak život? Ja mislim iz ovog našeg konteksta danas, mi bi to stavili u kategoriju fanatizam. Kako se ne brinem za hranu, kako da se ne brinem za odeću, kako da se ne brinem za kiriju, za račune, za stan, za sve to treba da se zaradi, to ne pada sa neba, ali tako? Kako možeš tako da živiš, to je neodgovorno, verovatno bi to bilo u toj kategoriji. Isus kaže, to su sekundarne stvari ovog života. Primarna stvar je carstvo Božje i pravda njegova. I Isus želi da im da nešto za šta mogu da se uhvate, uskoro će proći kroz teška iskustva, razdvojit će se. Isus želi da im da sigurnost za koju mogu da se uhvate. I upravo tu nastaje ovo razmišljanje o toj sigurnosti koja je neprolazno. Da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte. U Bogu možete da imate sigurnost. Mnogi su stanovi u kući oca mojega. Ima mesta za sve. Mnogi su stanovi u kući oca mojega. Istina je da će se rastati, ali on ih neće napustiti trajno. Ide samo privremeno da pripremi mesto gdje će ih uzeti da i oni budu. I znate da je Petar, ako postoji ta podela po karakterima kolerik, on je prvi da nešto kaže, da izjavi, svi da te se odreknu, ja te se neću odreći, idem sa tobom do kraja, ne znajući sve šta će se desiti u budućnosti. Isus mu onda objašnjava šta sledi, ali ono što im daje kao nasledstvo, amanet, to je ta neka stara reč, nasledstvo, ono čemu trebaju da razmišljaju, oko čega treba da se staraju, kaže, novu vam zapovest dajem, da ljubite jedan drugoga kao što ja vas ljubim, da se i vi ljubite među sobom. Pazite, ovo je u formi zapovesti. Ovo nije savet, ko želi dobro je, ko ne želi ne mora, ovo je zapovest. I ovo je nešto po čemu bi trebali hrišćani da se prepoznaju, Božja deca. Da uzimamo ljubav među sobom. Koliko se Božja deca prepoznaju po ljubavi koja postoji među njima? Gde je naš fokus? Na razumevanju pisma, spisa duha proroštva, na doktrini. Moramo da znamo šta je istina, šta je laž, svakome da odgovorimo ako nas pita za ono u šta verujemo, je li tako? I pripremamo se i
Kasnije ćemo videti kroz stihove, naš fokus treba da bude na tome da imamo Hristov karakter. Samo znanje bez karaktera nije ono što Hristo želi da postigne u nama. Ljubav. I u nekim crkvama se desi da brat i brat neće da pričaju godinama zato što su se posvađali oko nečega. Sestra sa sestrom ne može da se podnosi. Po prirodi neki ljudi su nam, kako da kažem, draži, neki manje, neki privlačniji, ali da ne možemo da pričamo, da ne možemo da se zaobilazimo u crkvi i zovemo se hrišćanima. Šta mislite, je li to prava slika koju Isus hteo da ima u svojoj crkvi? U svakoj zajednici dolazi do problema. Ne postoji brak u kojem nema problema i nema rasprave i svađe možda u smislu rasprave. Ono što ja mislim da karakteriše zajednice koje opstoji jeste voljnost da se problemi prevaziđu. Da se reše. Kada razmišljamo o evangelizaciji, želimo da ljudi bude još više u našoj crkvi, propovedaće se evanđelje svakom jeziku i da ljudi dođu. Znate koliko je bitno da odnosi u crkvi u kojoj želimo da ljudi dođu budu skladni, harmonični, puni ljubavi. Da li je to bitno za propovedanje evanđelja? Ili je bitno samo da kažemo Isus je taj koji je voleo, ti ga sledi, nemoj da gledaš na ljude, ja kad čujem nemoj da gledaš na ljude u crkvi. Dokle više da nećemo da gledamo na ljude? Mislim, naravno, uvek će biti slabosti. Vi mene kad vidite tokom radnih dana, umem ja da pogrešim i uvek će biti slabosti. Ali dokle više nećemo da gledamo na ono što je loše i dokle će biti nerazumevanje i netolerancije? Ako to nismo shvatili, nismo shvatili osnovno slovo evanđelja, a to je ljubav po kojoj treba ljudi da nas prepoznaju. Ljubav međusobno, ljubav kad izađemo odavde prema ljudima koji još ne poznaju Boga, ne znam, kad vozite pa vas neko preseče, ja sam onako ono, šta se preseku? Da li je to Hristov karakter? Da li se tako prepoznaju hrišćani? Spremnost da se posvađamo, da ljubav dugo trpi. Jedna od karakteristika ljubavi. Isus njima kaže, ja sada odlazim i želim da vas ljudi prepoznaju po ljubavi koju sam ja pokazivao prema vama. Da se sledbenici Isusa Hrista poznaju po tome što imaju ljubav Isusa Hrista. A ako se za nešto molimo, molimo se za to da se Hristov karakter prepoznaje u meni. Da Sveti Duh me tako očisti od mojih slabosti da bi Hristov karakter mogao da se prepoznaje u meni. I mnoge diskusije na tu temu da li mi možemo da budemo savršeni ili ne, mislim da se završavaju tu gde nas Isus poziva da budemo slični njemu. Ne bi nas on pozvao da ne možemo. Isus govori Petru šta će se sve desiti i on daje jednu od najlepših poruka i to je upravo ova poruka: verujte Boga, da se ne plaši srce vaše, verujte Boga. Sada vas pitam nešto, kad naiđu brige i problemi, i kad naiđu mala deca, simpatična, kad naiđu brige i problemi, koliko je teško verovati Bogu? Ili lako? Kada ti se u životu sve ruši, kada ne ide onako kako si planirao, ako se život završava pre nego što si možda mislio da treba da se završi, ako gubiš posao, supružnika, da li verujemo Bogu da nas on i dalje vodi? Ne govorim o trenucima kada mi napravimo problem svojim karakterom i lošim stavovima i ponašanjem, ne govorim o tome. Ali kada nas Bog povede nekim putem i to nije baš put koji nam se sviđa, da li verujemo Bogu da je to pravi put? Da dovedemo ovo pitanje do ekstrema. Znate kada Pavle opisuje u Rimljanima da onima koji ljube Boga sve ide na dobro? Znate za te stihove? Definicija
koju Biblija ovde izlaže jeste da onima koji vole Boga sve ide na dobro. I sad pazite za ranu crkvu kako je to izgledalo da sve ide na dobro. Za tebe nas ubijaju vazdan, drže nas kao ovce koje su za klanje i onda dalje opisuje sve ide na dobro. Rana crkva nije imala ni čast, ni nikakvu podršku od Rimskog carstva. Možeš da izgubiš i svo materijalno što imaš, ako nećeš da se pokloniš imperatoru. To su ekstremi. Ajde da ne idemo odmah u ekstreme. Da li verujemo u svakodnevnom životu Bogu? Da On zna najbolje kojim putem ja treba da idem kroz ovaj život? Da li verujemo Bogu da nam je pripravio mesto na nebu? Kada se sve ovo završi, da nas čeka sigurno mesto na nebu. Mnogi stanuju u kući oca mojega. Da li razmišljamo o tom novom Jerusalimu? Gde je naše srce? Gde je naše blago, tamo će biti i naše srce. Gde je naše blago, onda da pita. Apostol Pavle kaže, naše življenje je na nebesima. Toliko je čeznuo za tim trenutkom da prosto ovde je samo bio što je morao. Da li smo svesni da je Isus sa nama kroz sve kroz što prolazimo? Zašto ovo govorim? U zavisnosti od toga na što se fokusiramo, imaćemo ili nećemo imati snagu da istrajemo do kraja. Ako se fokusiramo na problemima i na onome što Bog nije učinio u našem životu kako smo mi smatrali da treba da učini, da li će naša vera i naša snaga da jača? Poverenje u Boga? Neće. Žalit ćemo se Bogu, nisi uradio ovo, nisi uradio ono, nisi uradio ono, ovo sam ti tražio, ovo, izneverio si mi, u mnogim stvarima si mi izneverio i klonut ćemo i nećemo imati snage. Ako se fokusiramo na Božju dobrotu i ono što nam čini u životu i na sve što je On za nas planirao, naša vera će rasti. Isus im u ovom trenutku, sada odmah, iako zna za to, On im ne govori o progonstvu, stradanju, mučenju i smrti. On sve to vidi. I šta im kaže? Nemojte da se plašite. Ne znam da li su vama ove reči jake, ali prosto Isus kaže, to je sve prolaznog karaktera. Biće, ali to je sve prolaznog karaktera. I nemojte na to da se fokusirate. Na šta da se fokusiramo? Vama je mesto sigurno u kući oca mojega. Kada bi sad pokrenuli tu temu, večitu temu, da li smo spašeni sad u ovom trenutku, šta smatrate, da li smo spašeni ili nismo? Neko može da kaže, kako da budem spašen kad u sebi još vidim slabosti? Sa druge strane, neko će da kaže, ali imamo Boga koji je rekao da nas, vidi nas u svome carstvu, Sveti Duh je tu, kako da budemo izgubljeni? Znate u kom smislu možemo da razmišljamo o tome da nećemo biti spašeni? Ako postoji neki greh koji gajimo i koga nismo spremni da se odreknemo. Nešto što nam je Bog rekao da je ovo zemaljsko i materijalno, čega nismo spremni da se odreknemo. Ako naše življenje sada nije na nebesima, kako ćemo kasnije živeti na nebesima? U tom smislu onda možemo da razmišljamo o tome da nećemo biti spašeni. Ali što se mene lično tiče, život sam predao Bogu, želim da proslavim Boga u svakom trenutku. Naravno, grešim. Nije dobro što grešim, ne kažem da je dobro što grešim. Ali trudim se da svakodnevno rastem. Ja ne vidim kako bi bio izgubljen. Znate, mi se ne spašavamo, i sad ja odu u jednu drugu temu, ali suziću. Mi se ne spašavamo zbog toga da li u određenom trenutku pogrešimo ili ne pogrešimo. Mi se spašavamo na osnovu toga u kom smeru ide naš život. Od početka do kraja. Pojedinačne faze, da li slavimo Boga ili ne slavimo Boga, nisu ključne u tome da li ćemo biti spašeni. Da li mi idemo konstantno u nebo ili ne idemo? Kada pogledate učenike, su oni bili savršeni u svemu? Mislim, bezgrešni u svemu, kad kažem savršeni. Da li su oni bili bezgrešni u svemu? Mojo. Poprilično liče na nas i mi na njih. Pre poznog dažda. Ranog dažda. Pre ranog dažda. Ispravljajte me. Kontrolišite me, umem ja da kažem svašta. I onda Isus dalje
nastavlja i govorim o tome na koji način se dolazi u carstvo nebesko. U onom čuvenom 14. poglavlju 16. stihu kaže, kada ga Toma pita koji je to put, on kaže, ja sam put, istina i život i niko neće doći ocu do kroz me. Ne postoji drugi put kojim bi mi mogli da budemo na nebu, osim kroz Isusa Hrista. Možda ćemo reći da je ova tema o mnogim stanovima kući oca mojega novozavetnog karaktera, to je da je samo ovde spomenuta, da je to Isus po prvi put rekao ovde. Zanimljivo mi je da apostol Pavle u Jevrejima poslanici 11. poglavlju spominje nešto slično. Kada govori o velikanima vere i onda spominje Avrama 11.8-10. Kaže, verom posluša Avram kad bi pozvan da izađe u zemlju koju šćaše da primi u nasljedstvo i izađe ne znajući kuda ide. Verom dođe Avram u zemlju obećanu kao u tuđu i u kolibama življaše s Isakom i s Jakovom su nasljednicima obećanja toga. Jer čekaše grad koji ima temelje kojemu je zidar i tvorac Bog. I 16. stih kaže, ali sad bolje želi, to jest nebesko, zato se Bog ne stidi njih nazvati se Bog njihov, jer im pripravi grad. Apostol Pavle, ne znamo odakle, govori o tome da je Avram čekao grad koji je pripravljen na nebu. To sigurno mesto koje Bog ima za nas pripravljene kad sva ova borba bude prošla. I stari velikani vere, patrijarsi su čekali isto obećanje. I kada govore u izveštajima, oni sebe smatraju gostima i došljacima ovde na zemlji. Žive život samo u prolazu, ovo je prolazna stanica. Ne vezuju se mnogo za ovaj život i razmišljaju o onome što dolazi. Mnogi su stanuju u kućima oca mojega. Ja sam pre jedno mesec, dva, kad je bilo ono, razmišljao o toj nekoj zemaljskoj sigurnosti. I rekao, zemaljska sigurnost se nalazi, finansijska, se nalazi u nekretninama. To ti je sigurno. Šta god da propadne, nekretnine su sad sigurne, svi ulažu u nekretnine, treba u to ulagati. I nedugo posle toga, Bog me podseti koliko ni nekretnine nisu sigurne, oni događaju u Turskoj. Kad sam gledao zgrade kako se ruše od zemljotresa. I onda me Bog opomenuo, uzdrž se u nekretnine. Kao da je to večno i neprolazno i kao da će ti to zbrinuti. Jevrejska mudrost kaže da treba imati jednu trećinu u nekretninama, jednu trećinu u novcu, jednu trećinu u zlatu. Međutim, sve ovo zemaljske sigurnosti mogu da iznevere. Čak šta više, kako se budemo približavali kraju, ne znam da li to ste uspeli da propratite, da se govori o tome da prelazimo sa papirne na digitalnu valutu i da će to sad postati trend, državni trendovi. Države će imati svoje digitalne valute. Ono što je zanimljivo u vezi digitalne valute, da se svaka transakcija zapisuje dokle bude trajala istorija čovečanstva. Znači, šta ostane na serveru, to se više ne briše. Znači, ja sam kupio kesu nečega, hleb sam kupio, to ostaje zapisano. Od mene su pare otišle tom i tom prodavcu i to ostaje zapisano. Ako sam nekome dao pare, to ostaje zapisano. Zanimljivo mi je da paralelno sa tim u Kini banka zamrzne račune svojim poveriocima. Oni izađu na ulice, protestuju. Kina, država iz Kine sa zelenog socijalnog programa, a to je da su primili vakcinu i da mogu da se kreću svugde gde žele, skinu ih na crveni. Preko noći ti si van socijalne zaštite, nemaš nikakva prava, ne možeš da se krećeš, ne možeš da kupuješ, smanjene su ti slobode življenja. Sad vi meni recite, da li to ne liči pomalo na otkrivenje 13? Bar pomalo. Ako ne, po mnogo. I zlato, i novac, i nekretnine ne mogu da nam daju neku sigurnost u vremenu sa kojim mi treba da se susretnemo.
Ellen White govori da će i osiguravajuća društva propasti, jer neće moći da isplate premije za nastale štete. Naša jedina pouzdana sigurnost je u Isusu Hristu, kako nas On vodi ovde na zemlji i na nebu, u mnogim stanovima koji su pripremljeni za nas. Tamo bi trebalo da bude i naše življenje. Da li težimo ka onome što nam je Bog pripremio? Da li razmišljamo o tome? Jedno praktično pitanje, da li smo adventisti samo subotu? Znate kako ja zovem kategoriju, da se niko ne uvredi, nemojte se vređati, ja tako razmišljam, imam slobodu da razmišljam. Kako zovemo kategoriju, bar ja, kako zovem kategoriju adventista koji su adventisti samo subotom, subotari. Jer to je to, oni subotom dođu u crkvu, subotom budu adventisti, to je to, ostalim danima šta nas već nosi kroz život i o čemu razmišljamo. Nemojmo biti adventisti samo subotom. Citat. Da su učenici verovali u ovu živu vezu oca i sina, njihova vera ne bi klonula kada su videli Hristove patnje i smrt za spasenje sveta koji je ginuo. Hristos je želeo da ih povede iz njihove slabe vere u iskustvo koje bi stekli da su zaista shvatili ono što je On bio, Bog u ljudskom telu. Želeo je da uvide da njihova vera mora da ih dovede do Boga i da ih tu usidri. Šta je učinilo da učenici, pored svih proročanstava iz Tore, iz proroka, i svega onoga što je Bog pre toga govorio, i svega onoga što im je Isus govorio 3,5 godine dok je bio sa njima, šta je učinilo da oni promaše i da ne shvate da će On dati svoj život za grehe celog sveta, čovečanstva? Šta mislite? Tradicija i predanje, i ono u što su oni verovali da treba da se desi ovde na zemlji, u što je jevrejski narod verovao, a to je da oni treba da budu narod koji će vladati svim narodima, i da Mesija dolazi da učvrsti to carstvo ovde na zemlji. Sad ja se pitam, ako je Sotona imao za Boži narod onog vremena prevaru, šta misli, da li on ima prevaru za Boži narod ovog vremena? Pa ja mislim da ima. On je majstor da napravi prevaru za svakoga. Ja verujem da ima prevaru i za nas. Inače, apropo toga, naša crkva u Otkrivenju, mi kažemo mi smo poslednja crkva iz Otkrivenja, ali tako? Karakteristike poslednje crkve, Laodikeja, bogat si, obogatio si i ništa ne potrebuješ. A ne shvataš da ništa nije u redu, treba ti i ovo, gosi, bosi, tako. Šta kaže Otkrivenje? Malo te navede na to da se zamisliš. Ja danas želim da razmišljam o tome gde razmišljamo o našoj sigurnosti, gde je naša sigurnost, gde je naše življenje, za šta živimo. Kada vidimo da je na ovoj zemlji sve prolazno, život ovozemaljski je prolazan, vrlo brzo prolazi. Kogod misli da ima vremena, život ga u nekim situacijama demantuje. Završi se pre vremena ili protekne i pitaš se gde mi je protekao. Život je kratak. Za šta god da se uvatiš, nema neku, kako da kažem, večnu sigurnost. Uvatiš se za nekretnine, mogu da se sruše. Kažeš, imam zdravlje, znam koliko ću trajati u životu, možeš da se razboliš. Čitali smo i o Jezekiji i Elisije, o Božjim ljudima koji su se razboljevali, iako su radili za Boga. Ništa na ovoj zemlji nije pouzdano i sigurno da će trajati koliko smo mi planirali. Jedinu sigurnost imamo u Isusu Hristu i onome što nam je On pripremio u budućnosti kada se sve ovo završi. Šta nam onda ostaje kao Božjem narodu dok čekamo Isusa Hrista? Da li pasivno čekamo Isusa Hrista ili aktivno? Šta Bog želi od nas, da pasivno čekamo ili aktivno? Ostaje nam da proslavljamo Boga i da ljude usmeravamo ka njemu. Ja mislim da je to jedino vredno što Božji narod može da radi. I onda Isus objašnjava svojim učenicima kako će to uraditi. Šta god zaistite u Oca, u ime moje, ono će vam učiniti da se proslavi Otac u Sinu. Bog je zainteresovan da se proslavi kroz nas.
I u Efesima 3.10 Bog nam govori o tome koja je uloga Božjeg naroda. Šta Božji narod treba da uradi? Efesima 3.10, da se kroz crkvu sada obznani poglavarstvima i vlastima na nebu mnogorazlična premudrost Božja. Bog želi da se kroz crkvu objavi poglavarstvima na nebu, a ja verujem i poglavarstvima na zemlji. I onda se ponekad zapitam kako će se to desiti. Kako će to da se ostvari? Daleko mi deluje ta ideja da se Bog proslavlja kroz crkvu. Iako sam deo ove crkve i podržavam crkvu i ne mislim negativno o Božjem ostatku, ali i onda Isus dalje objašnjava, ne Isus, nego Pavlo u Efesima dalje objašnjava kako će do toga doći, a Isus objašnjava u Jovanovom evanđelju i o tome ćemo isto, i to ćemo isto čitati. Od 16. stiha, znači Efesima 3.16 pa nadalje, kaže da vam da silu po bogatstvu slave svoje, da se utvrdite duhom njegovim za unutrašnjeg čoveka, da se Hristos useli verom u srca vaša, da budete u ljubavi ukorenjeni i utemeljeni. Opet ona ideja, onaj motiv iz Isusove propovedi ili iz Isusovog govora prilikom rastanka, novo vam zapovest dajem, da budete u ljubavi ukorenjeni i utemeljeni, da biste mogli razumeti sa svima svetima šta je širina i dužina i dubina i visina, i poznati pretežnije od razuma ljubav Hristovu, da se ispunite svakom puninom Božjom. Zaustavimo se za trenutak samo ovde. Kako razumete ovo? Poznati pretežnije od razuma ljubav Hristovu. Šta je važnije? Znanje ili Hristov karakter? Mi smo naučeni znanje, treba da se naoružamo znanjem i da kažemo svima u šta verujemo. Međutim, Hristov karakter je na prvom mestu. Kaže da poznamo pretežnije od razuma, znači važnije od razuma, ljubav Hristovu. I Pavle ovde govori o tome da Sveti Duh treba u meni da proizvede Hristov karakter. Kako će se to desiti, već smo rekli, a i Isus Hristos u... A da, i da ne zaboravim šta još treba, na koji način će se Hristova crkva, na koji način će se objaviti mnogorazlična Božja premudrost preko Hristove crkve. Isus je napisao, zapisano je u Mateju 5.16, kaže, tako da se svetli vaše videlo pred ljudima, da vide vaša dobra dela i slave oca vašega koji je na nebesima. Šta je propovedanje evanđelja? Radosne vesti. Dobra dela koja Isus Hristos čini u nama ovome svetu. Sad kad gledamo učenike kakvi su bili u vreme tih 3,5 godine, daleko su oni bili od tog nekog Hristovog ideala. I kad razmišljamo o Jovanu, možda mislimo da je on bio uvek blag i tako, dečice, ljubav, da se ne volimo samo rečima, nego delima. Ali Ellen White opisuje i Biblija donekle, a Ellen White isto podlači to, on uopšte nije bio blag. Bio je strog, sujetan, u smislu osvetoljubiv i imao je karakterne mane, ali kaže, posmatrao je Isusa Hrista i čezno da ima takav karakter. I vremenom u njemu se razvio, delovanjem, verujem, Svetoga Duha, razvio takav karakter. Isus Hristus će to reći u 14. poglavlju, kada govori da šta god zaištemo u Oca u ime moje, ono će vam učiniti da se proslavi Otac u Sinu, i ako šta zaištite u ime moje, ja ću učiniti. I kaže, umolit ću Oca i daće vam drugog utešitelja da bude s vama vavek. Neću vas ostaviti same.
A mi nismo ostavljeni sami ni po pitanju toga kako da se naš karakter promeni. Kaže, duha istine kojega svet ne može primiti jer ga ne vidi, niti ga poznaje, a vi ga poznajete jer u vama stoji i u vama će biti. I onda u 26. A utešitelj Duh Sveti, kojega će Otac poslati u ime moje, on će vas naučiti svemu i napomenuće nam sve što vam rekoh. Ne znam, da li ste čuli za taj izraz od Martina Lutera, uračunata i data pravednost. Uračunata pravednost je ono što se nama uračunava zaslugama Isusa Hrista koji je svoj život dao na Golgoti za nas. To se nama pripisuje verom. Jednostavno, prihvatiš to i tebi se to pripisuje. Šta je data pravednost? Data pravednost je pravednost koju u nama proizvodi Isus Hristos preko Svetoga Duha. Da se u našem životu Hristos karakter proizvede, ako tako mogu da kažem. Da se dela Isusa Hrista odvijaju i u našem životu. Tako da, kada kažete nekome ili kad kažete sebi, ja moram da se promenim, imate neku slabost, neću to više da radim, nemoj to više da radiš, prestani da pušiš. Znate šta to proizvodi kod čoveka? Apostol Pavle to opisuje. Želju. Nemoj to da radiš, želja se javi. Neću to da radim. Jeste probali neke stvari koje su u karakteru loše da ne radite? I onda posle godina i godina vidite da vi dalje to radite i kažete pa ne vredi, ne mogu se promeniti. Da ne pričamo o tome da, to će sad doći i na ove prostore, hvala Bogu, u Crnoj Gori malo teže, ali ko zna, izlaze sada ljudi i kažu ja sam takav rođen. Ja imam sklonosti ka muškarcima, muškarac, ja imam sklonosti ka muškarcima, ali ja sam takav rođen, ja to ne mogu da promenim. Šta mi govorimo o Bogu kada kažemo da smo takvi rođeni da to ne možemo da promenimo? Da on nije sposoban da nas promeni. I da sila Svetoga Duha na mene ne može da utiče. Drugim rečima, svedočimo lažno na Boga ako kažemo ja imam sklonosti, ja ne mogu, to je takav sam od rođenja. Nemojmo da dozvolimo sebi da verujemo u to da do promene ne može da dođe. Ako do promene ne dolazi, ja mislim da je jedini razlog što se ne molimo Bogu da nas menja. Što ne provodimo vreme u postu i molitvi i proučavanju Božje reči da nas Bog promeni. Niko od nas ne može svoje slabosti da promeni. I evo jedan citat, baš mislim da je onako važan i bitan. Samo još da ga nađem. Da ga ne bi tražio. Ona govori da jedino delovanjem trećeg lica božanstva može doći do pobede greha u nama. I da urođene i stečene sklonosti mogu da se pobede delovanjem Svetoga Duha. Ne postoji izgovor za to da ostanemo u grehu. Mi sami sebe ne možemo da promenimo. Biblija je jasna. Može li Etiopljanin promeniti boju svoje kože? Ne može. Ni mi sami sebe ne možemo da promenimo. Jedini onaj koji nas menja je Sveti Duh i delovanje Svetog Duha u nama. To jest Isus Hristos u nama. Isus je čitao budućnost svojih učenika. Jednoga je video dovedenog na gubilište, jednoga na krstu, jednoga u izgnanstvu među ustamljenim morskim stenama, drugi u progonstvu. I on ih je ohrabrio obećanjem da će u svakom iskušenju biti sa njima. I meni je zanimljivo iskustvo jedne sestre iz Šapca, koja je stara žena, 90 i nešto godina imala dok je bila ovde sa nama, sada je preminula. Ona je udovica i živi sama u svome stanu i jednom kad sam išao u posetu da je obiđem, ona kaže, ja živim sama, ali ja nisam sama. Kaže, Bog je tu prisutan sa mnom. Kaže, ja ga osjećam. Nećemo uvek u svakom trenutku osjećati Božju prisutnost, ali možemo da verujemo Božjoj reči da je On sa nama do kraja, posredstvom Svetoga Duha. U sva vremena i na svakom mestu, u svim tugama i u svim nevoljama, kada su izgledi mračni, a budućnost neizvesna, kada se osjećamo bespomoćnima i usamljenima, utešitelj će biti poslat kao odgovor na molitvu vere. Okolnosti nas mogu odvojiti od svakog zemaljskog prijatelja, ali nikakva prilika, nikakva udaljenost ne može nas odvojiti od nebeskog utešitelja.
Gde god se nalazili, kuda god išli, on nam je uvek sa desne strane da nas podupre, podigne i ohrabri. Opisujući ulogu Svetoga Duha. Ja ne znam sa čime se vi borite trenutno u vašem životu, ali ista sila i ista snaga ohrabrenje stoji svakome od nas na raspolaganju. Isus Hristos kroz Svetoga Duha i dalje je prisutan sa nama. On je i danas voljan da bude sa nama kroz sve kroz što prolazimo i da nam da snagu. Možda to ne vidimo i ne osjećamo svaki put, ali preko Svetog Duha Isus Hristos je i danas sa nama. Kao što je učenicima rekao, neću vas ostaviti same, doći ću sa vama. Šta je naš zadatak kao narod ostatka? Da ne kažem da se zovemo adventisti, čekaoci skoro Hristovog dolaska. Šta je naš zadatak? Da ne razmišljamo samo o sebi. Da razmišljamo o mnogima koje Bog čeka da se popune mnogi stanovi koji su u Novom Jerusalimu. Radi njih smo još ovde prisutni. U Otkrivenju 17 imamo jednu scenu, jednu sliku koja je zanimljiva za ovo naše razmišljanje. Otkrivenje 7. Kaže, potom videh četiri anđela gde stoje na četiri ugla zemlje i drže četiri vetra zemaljska, da ne duva vetar na zemlju, ni na more, niti na kakvo drvo. Božja zaštita preko anđela koji sprečavaju Sotonu da ovaj svet uništi pre vremena. Ja verujem kada bi Sotoni bilo dato, on bi uništio sve što postoji ovde na zemlji. Ali Bog još ne dozvoljava. Ako se setimo Jovovog iskustva, kada je Bog sklonio zaštitu i rekao Sotoni samo mu život sačuvaj, život ti ne dajem, koliko brzo je došlo razaranje svega što je Jov imao. U istom danu događaj za događajem. Samo su se smenjivali. I ja verujem da Sotona ima takvu nameru, on bi voleo da uništi sve što je Bogu drago. Ali Bog ne dozvoljava i svojim anđelima i ljudima koji su na vlasti zadržava još da se ne sruči zlo na ovu zemlju. I onda sledeća slika kaže, videh drugog anđela gde se penje od istoka sunčanog, koji imaše pečat Boga živoga i povika glasom velikim na četiri anđela kojima beše dano da kvare zemlju i more govoreći, ne kvarite ni zemlje, ni mora, ni drveta, dokle treba da se zadržavaju vetrovi razaranja? Ko treba da bude zapečaćen? Dokle zapečatim sluge Boga našega na čelima njihovim. Na neki način, neću da kažem apsolutno, ali na neki način mi možemo da ubrzavamo donekle. Možemo da ubrzavamo ili usporavamo Isusov dolazak. Jer da bi Isus došao, njegov narod mora da bude spreman. Spreman za ulogu koju mu je Bog pripremio, a to je da propoveda trostruku anđelsku vest, i spreman da prođe kroz progonstvo i sve ono što će posle toga doći i da stoji, oni koji budu živi, da stoje bez mane i mrštine. U trenutku kada nema zastupnika u nebeskoj svetinji. Bog čeka na svoj narod. I pre nego što bude krenulo razaranje, narod mora da bude zapečaćen. Naravno, Bog neće čekati na nas večno i ako treba, on će nam i pomoći da se pripremimo. Znate da Biblija govori o tome kakva će to pomoć biti. Ali Bog čeka narod da se pripremi za ulogu koja mu je pripremljena i da bude spreman za ono što dolazi. Isus u ovom trenutku kada se rastaje sa učenicima razmišlja o patnji i stradanju koje je ispred njega, a u srcu osjeća radost. To je citat iz ovog dela u telefonu koji ne mogu sada da nađem, a nema ni veze. Piše u Čežnji vekova da se ne plaši srce vaše, možete da pronađete. Razmišlja o stradanjima kojima ide u susret i kroz šta će sve njegovi učenici proći, a u srcu osjeća radost. I to po meni nije prirodno stanje stvari, to je nadprirodni fenomen. Znate kada Stefana kamenuju,
i kada doživljava kraj svoga života, on se moli za svoje progonitelje. To nije prirodno, već nadprirodno delovanje Svetoga Duha. I to je upravo ono o čemu i mi treba da razmišljamo. U Isusu Hristu, delovanjem Svetoga Duha, mogu da pobedim i mogu da budem na slavu svog nebeskog Oca. Naš zadatak je da ne razmišljamo samo o sebi, da razmišljamo i o drugima koje Bog čeka u svome carstvu. Molimo se Bogu da nam pokaže kakav plan ima sa nama. Ja verujem da Bog ima plan. Znate šta mi je zanimljivo u vezi Boga? On ima plan pre nego što se stvari dešavaju. I kada stvari se dešavaju, samo počnu da se izvršavaju Božji planovi. Mi mislimo da često krize izazivaju Boga na neku reakciju. Kada se krize dešavaju, samo se izvršavaju Božji planovi koji su napred pripremljeni. Ja verujem, znate kada on govori Jeremiji, pre nego što si se rodio, ja sam imao plan sa tobom. Ja verujem da Bog nas poznaje pre nego što se začnemo. To je meni fenomen, veličina Božja. Pre nego što sam ja uopšte u planu kod mojih roditelja, Bog zna šta će sa mnom da radi, ako mu dozvolim. Da ne kažem da Bog zna da li ću mu i dozvoliti, to je možda previše, ali Bog zna šta će da radi sa mnom ako mu dozvolim. Ima plan sa svakim od nas. Molimo se Bogu da nam bude jasno kakav Bog plan ima sa nama. Pojedinačno. Kakav plan ima sa nama kao crkvom u Podgorici? Kakav plan ima sa nama kao crkvom na Balkanu? Da ne širim dalje. Fokusirajmo se na mesto koje nam je pripravljeno kod Boga. Ništa na ovoj zemlji ne može da nam da večnu sigurnost. Ništa. I sve će brzo proći i kada se budemo našli u Božjem carstvu, pitaćemo se zašto nismo radili nešto što smo mogli da uradimo. Molimo se Bogu da Sveti Duh živi u nama. Jedino na taj način mi možemo da proslavimo nebeskog Oca. Jedino na taj način može da dođe do promene u mome karakteru. Ako Sveti Duh, ako Isus Hristos posredstvom Svetog Duha živi u nama. Koliko god da se trudim u svojoj sili, možda ću promeniti neke svoje osobine, možda ću nešto uspeti da ispeglam u svom karakteru, ali one tvrdokorne i uporne ostaće koliko god se trudili. Jedino Sveti Duh može da promeni karakter. Dela dobročinstva koja Isus kroz nas čini treba da budu svedočanstvo ljudima. Kada razmišljamo o evangelizaciji, nemojmo samo da razmišljamo o govorniku koji je ime, koji je fenomen, koji je govorljiv, da će preko njega ljudi doći Bogu. Svako od nas treba da bude videlo za ljude koji žive u tami. Ljubav koju uzimamo među sobom neka bude svedočanstvo drugima da smo deca Božja. I konačno neka Bog stvarno pomogne da se ne plaši srce naše. Bog je veran. On je rekao da nas je posadio u Isusu Hristu na nebu. Rekao je da je pripremio mnoge stanove u kući našeg nebeskog Oca. On nije neko ko se igra i ko je nesiguran u ono što kaže. Samo je pitanje da li želimo do kraja da ostanemo sa Bogom. Amen.